danas jedna ekipica, doduše deo ekipice, mali ali dovoljno mogu da kažem. Ja ću prvo da predstavim vašeg trenera, vi ste ovde glavne zvezde, mogu slobodno da kažem, ali on je nekako da se vodio kroz sve to. Gospodin Davor Tasić, direktor omladinske škole fudbalskog kluba Dinamo. Tu su, ja ću ovako, ne znam da li ću samo pogrešiti, Stefan Trajković, zatim Nikola Arsić Balotelli i Martin Cvetković. Samo moram odmah na početku da ih pitam, ti imaš nadimak Balotelli? Da. Dobro. Ko ti je dao taj nadimak? A, trener Joca. Joca? Da. Aha, dobro. A, kaži mi, jer njega ne piše voliš, mislim, Balotelli? Ne. Ne? O, pa onda to moramo da menimo. Žalim se. Jel imaš ti možda neki psud, oni... Pa, zbog prezvojena je... Traji. Traji, aha, dobro. A neki futbaler možda nešto, jer te možda porede sa njim već sada? Pa, redko ga, ali... Biće. I? Ti? Da li si možda neki, ne znam koju poziciju imaš? Štoper, dobro, visoč. Dobro. Ajmo malo da pričamo sa trenerom, pa ćemo da... Da pustimo odpust. Da. Pošto oni su onako slobodni, ja mislim, na terenu nego neko da. Navići će se kada budu one glavne zvezde, te mlade su i sad zvezde. Povod zašto sam vas pozvala jeste turnir koji je odigran u Nesebru. O čemu se radi i kako ste uopšte dospeli tamo? Pa ja sam bio jedna preporuka od nekih ljudi iz Beograda iz Niša, gde su dali moj kontakt telefon, a u pitanju je Stefan Damjanov iz Bugarske, čovjek koji radi sve te turnire, koji je širom Evrope, koji posjećuje od Engleske do Grčke, dole svaku zemlju i bavi se tim. Znači, on je neko koji voli taj rad sa decom, te turnire i mogu da kažem da on izuzetno uspešno do sada to sve radi. Ono što sam ja mogu da vidim na licu mesta, pre toga nisam znao čoveka, sada mi znamo o kome se radi, znam da je to izuzetno dobar čovjek i da ja mogu samo da mu dam reči hvali i zahvalnosti za sve ono što je radio na ovom turniru, a kasnije ću pričati i o nekom narednom turniru gde smo mi već pozvani da učestvujemo, pa eto, kažemo u nekom razgovoru nakon ovoga ćemo i o tome pričati. Da nas podsjetite samo od kog datuma do kog ste bili u Bugarskoj i deca, koje su godište, koje su bila, je li bio neki limit od do ili ste jednostavno samo jedno godište mogli da taj turnir se radi od 2005. godišta do 2011. godišta. Mi smo išli sa generacijom 2-6 i mlađi. Znači imali smo u ekipi 6-7 igrača iz 2006. godišta, pa smo imali 2007. 2009. godišta. I mislim da smo dva igrača imali 2008. godište. Znači to je bilo što se tiče te generacije, naravno da je poziv usledio i za ostale generacije, međutim, eto, ispostavilo se da samo jedna generacija krene, a moglo je da se prijavi dve i tri generacije bez problema. To je baš onako masivan turnir, pa čak što više možda i preko 500 učesnika je bilo kroz sve te generacije. Grupna takmičenja su bile, u našem 2006. godištu su bile tri grupe po četiri ekipe, tako da onako baš masovno održavalo se od 13. do 19. juna i što se tiče naše ekipe mogu kažem da je na kraju ispalo dobro, korektno kako smo 10 kolona otišli bez, ajde da kažemo, 4-5 standardnih igrača iz prve postave i eto u tom segmentu mogu da zadovoljim. Dobro, a rekli ste da su mogle i druga deca da se prijave, od čega je to zavisilo, od samih roditelja? Samih roditelja. Znači, to je ovako, to je bio, ajde kažemo, kompansion sa tri obroka, 7 dana, 6 noćenja, 160 evra po detetu. I tako da nismo našli neki odziv kod ovih mlađih dečaka i zato smo morali da odemo samo sa jednom selekcijom, kažem samo, bez obzira na to samo, mislim da mi možda i nemamo neki kvalitet kad je generacija u pitanju i masovnost u nekim drugim selekcijama. I onda ispalo da 2006. bude kao ta generacija sa
nekih desetak igrača, kažem opet, pet igrača nije krenulo na put. Od 10 petorica? Tako je, tako, ispostavljamo teren. Tako da, ako bude bila ova naredna akcija, nadam se da će roditelji shvatiti pojentu cijelo ove priče i da će podržati svoju decu i ja bih bio za da mi krenemo na drugu destinaciju i da se opet družimo nekih pedala. Pa dobro, to dođu kao neki mini pripreme, da, ovo. Jeste imali svakodnevne utakmice? Hoću da. Ajmo jedan pred, evo da krenemo od tebe. Kaži mi, jer se dvumili tvoji roditelji da li da ideš, da li ne ideš, ili odmah na prvu loptu, bilo kako vi kažete? Kako je bilo, ideš i to je to. Dobro, koliko dugo treniraš? Pa, ovo je druga, mislim, treća godina u Dinamo i tada sam trenirao u Kamofeorani dole u školi, 5 godina. Dobro, sad kaži mi, jesu napadni treninzi? Pa jesu. To tako mora da bude? Dobro, ko je uticao na tebe da se baviš fudbalom? Moj otac. Je li on fudbaler? Ne, ali igra fudbal sve vremena. I ti si to prihvatio bez aminosti, ja? Dobro, jesi možda, ja sam pitala i tvog trenera jednom prilikom, jesi možda lutao iz sporta u sport i futbal i ništa više? Ne, samo futbal. Nisi razmišljao da odustaneš od toga, ili da? Ne. Da, e sad kaži mi, hoćeš da mi kažeš tvoj sport u svoj? Na kojoj poziciji igraš? Igraš? Na poziciji štopera. A kaži mi tu poziciju, određuje trener ili možda sam? Sam kažeš, volim to da budem tu i šta, ili on pro sebe? Od početka, tako? Dobro. Šta je tebe ostavilo najviše, najveće utjecaj kad ste bili u Kosovu? Pa društvo. To je utakmice. Koja je po tebi najteža utakmica bila? Sa nesvojom. Sa domaćinom. Da. Jer to je isto kao kod nas. Domaćini uvek imaju onako malo prednost, jel? I više. Malo više. I više, jel? Dobro, koji je rezultat bio sa njim? 2-1 za nas. Za nas, dobro, ipak ste se izborili bez obzira što ste bili gosti. Dobro, sad ću tebe da pitam. Da hoćeš da mi ispričaš od početka, od prvog dana, kako je bilo, gde ste bili, gde ste se svestili i protiv koga ste prvo igrali? Pa, 13. juna smo putovali jedno desetak sata i onda smo u 6 sati se smestili u hotelu u Star Club, koji je veoma lep hotel. Posle toga smo otišli na večeru i onda smo otišli u krevet da bi se pripremili za utakmicu sledećeg dana. Da se dan igrali smo protiv Carsko selo 14. juna. Odavno se? Oni su iz Sofije. Pobedili smo ih 5-1. I neko od vas trojice dao tako od tog dana? Ja sam jedan, Stefan jedan i naš drugar Vladimir Isić je dao 3. Bro. Je li bilo nezgodnih igrača? Pa i ne baš. Opo što ste ih tako odnosili, da ste bili glavni u tako. Je li bilo devojčice? Bilo. Je li bilo za vašu ekipu? Pa ne. A ne? Nisu smela, zbog njegova. Dobro. Dakle, hoćeš da mi kažeš? Pa, bili smo presretni posle te pobede. Vratili smo se u hotel, odmarali, kasnije smo išli na bazen koji je bio hotelu i tako i onda opet sledećeg dana su imali još jednu takmicu protiv Nesegara domaćina, pobedili smo 2-1, dali smo gol u zadnjoj minuti. To je nam ili možda bolje da je sigurica to? Sve jedno, važno da smo pobedili. Tako je, tako je. Dobro, evo tebi će ovaj dan da prelekneš malo, preći ću na tvog druga. Hoćeš ti da nastaviš sa pričom? Pa, sutradan smo imali utakmicu sa Atletik Kijevom, oni su iz Ukrajine. Bio nam je loš dan od početka, pa smo i umorno. I umorno sam stigao, pa izgubili smo 6-0. Dobro, dobro. Tamo se ja s onim sumiram ono prethodno čisto negde. Dobro. Samo mi reci ovako ste te prekili, jer tebi prvi put igraš van kraja, mislim van zemlje uopšte. Tako neki međunarodni utakmice? Ne. Ne. Igrao si ranije? Da. Dobro. Dalje? Otišli smo u hotel, morali smo da odmaramo
našu utakmicu spremni, ali opet i bili smo umorni svaki dan utakmice i opet smo nažalost izgubili. Dobro, nećemo rezultatu. Dobro, znači dve ili dve izgubili. Da. I igrali smo sa Metal Pernik i... Oni su isto iz Republike Hrvatske. Da. Tu smo izgubili. Koliko je teško da se kaže da su izgubili. Dobro, interesuje me jedna stvar. Deca nisu navikla, drugo je trening, drugo je utakmica. I su igrali 45 minuta. Ne, bilo je 2x30 minuta, međutim skraćeni deo rotacije učinio svoje, znači imali smo samo dva igrača na klupi, od toga dečak koji prvi put staje na veliki teren i još jedan mali 2009 mlešte, a u to doba su igrači baš razlikom. Ima izuzetno velika razlika između 2006. godište i 2009. godište, znači baš onako razlika. Ali sam polazak odavde je bio eto onako malo loši da nismo ni planirali nešto, Bog zna šta da radimo tamo. Međutim, izuzetno iskustvo je gde recimo ta druga utakmica sa domaćinom dođe onako kao šlag na tortu za ceo boravak tamo u Bugarskoj. Pored tih sudijskih krađa i svega što se izdešavalo tamo u zadnju minutu, damo gol, 2-1 dobijemo i eto neka satisfakcija za svu decu da vide koliko u stvari fudbal zanimljiv. Da se radi, da se igra, da bude drčan čovjek za pobjedom i tako dalje i tako dalje. Tako da, poslije te dve pobjede usledili su dva poraza i na kraju pobjeda i sa nekim skorom 3-2 završili cijel taj boravak u Bugarskoj. Što, eto da su bila ta pet igrača, možda bismo bili tu među četiri ekipe. Na kraju krajeva i taj čudan sistem takmičenja uradio je nešto što je bilo malo nelogično, da mi kao druga ekipa iz grupe ne idemo u polufinale, nego igramo za peto mesto, pa mi izgubimo tu utakmicu, pa onda igramo za sedmo mesto. Mislim, malo glup sistem takmičenja, ali nema veze, niti sam ja bio pretjerano optimističan, kažem kad smo krenuli odavde, da sam ja bio u toku tamo šta nam u stvari treba, šta ne treba, nisam decu terao da taktički budu, jer su još uvijek nezreli, da mogu da odgovore na sve te zadatke. Mi smo generalno treću utakmicu u grupi trebali da igramo nerešeno ili eventualno da izgubimo 4 gola razlike, a mi smo izgubili 6. Pa da. Znači mi smo mogli da stavimo recimo bedem ispred gola, da lupamo loptu u aut u kornu i da bude 4 razlike i da mi idemo dalje u polufinale. Ali realno mi kvaliteta za to nismo. A dobro, to je ono što ste rekli na samom početku, ostali ste na samom početku bez polovine igrača, a drugo, nisu oni navikli, koliko vidim iz priče, da svaki dan igraju? Pa svaki dan, zato su i otišli tamo, zbog toga je i ta vrsta turnira dobra, da deca vide kako je to kad se podnevno imaš ispred sebe ili u egalu ekipu ili jaču od tebe, pa onda ti vidiš tu gde se u stvari ti nalaziš, koliko je to... Koliko je tvoj domet u odnosu na drugog protivničkog igrača ili kao ekipa, koliko ti možda pružiš u odnosu na neku drugu ekipu tamo koja je recimo ili ista kao ti ili eventualno bolje od tebe, što se na kraju pokazalo. Sve ekipe koje su bile u egalu sa nama, mi smo te ekipe dobili. Na koji način smo dobili, nema veze, mi smo dobili. Svaka ekipa koja je bila bolja od nas i to drastično bolje, oni su nas dobili. A dobro, tu ste mi da procenjujete i znate na samom četvrtu. Da, tu nema potrebe, ne želimo i ni za čim ako to šta da se kaže. Da, i ne treba. Eto, mi smo pokazali jednu ozbiljnost, odgovornost, nismo napravili nijedan incident ni u sklopu hotela, niti smo brukali ime kluba, grada i to je to. To je najbitnije vama trenera. To je najbitnije, znači prvo i osnovna kultura pa sve ostalo. Pa ja mislim da i treba da si ima poslovna kultura. Morate da budete dobri đaci da biste trenirali. Ali bi bilo poželjno da budemo dobri đaci. Jel vas uveravaju treneri? Pa ne znam.
ja nisam nikad bacao akcenat na neku proveru. Škola je broj jedan i ja deci uvek kažem da školu treba da uče, a to je problem za nastavnike i za profesore. Roditelji su ti koji šalju decu, mi smo već neka druga vrsta roditelja koja radi tamo na stadionu. Naš posao gledamo da radimo na najbolji mogući način, tako da ostale na roditeljima i na nastavnicima i profesorima. Dobro, vraćamo se opet na tu vergu. Iz vaše priče ja sam čula da smo bili Srbi. Ajme, neću nas prvo da stavite, mi Srbi, odnosno, ili bilo još nekih ekipa iz Srbije? Bilo. Ko će da kaže? Ajme ti. Ekipa iz Niša, Real Niš. Jel ste se ranije sretali sa njima? Jesmo, našu ligu. I? Pobedeć. I Bugarske, Ukrajine, ili bilo još neka zemlja? Da, Makedonija i Belorusija. Moldavija je isto bila, čini mi se, i ne znam da li veše Rumunija isto, mislim da je tako nešto bilo. Znam da su puno generacije bilo, tako da nismo mogli sve da pratimo, ali je bilo dosta ekipa sa strane. Dobro, jeste možda razmenili telefon, u stvari sad postoji društvena mreža sa vašim drugovima? Jesmo. Razmenili su sa konobaricom Instagram. Zato on čuti. Od svih tamo drugova i šta ja znam, konobarica, zbog čega? Jel je lepa? Pa dobro, da čujem. Koliko godina ima konobarica? Sve ovo lepo, deci će se sete za koju godinu kad budu gledali ovaj snimak, kako su oni izgledali nekada i kako će ovaj kasnije drugo, zato je ovo dobra stvar. Dobro, konobarica posebno obraćala pažnju na deo, pošto ti najviše smeješ od svih ovde, kad se njeno, ona spomene. Pa znaš. A nećeš da kažeš. Da ga ne učimo još, ali to je trener inicirao, ja sad moram da pitam. Zašto? Jel' imala lepu kosu? Ne, jel' imala lep glas, lepo je pričao, lepo govorila. Neću više da vas naučim, dobro. Ti si mi rekao, jedno pređemo na tebe, da postoji drugo ligu. Osnovni futbaleri koji su bili tu s kojima si razmenila. Pa sa kim si bi onako najbolji bio tamo, osim s mojim drugom? Pa dosta smo se družili s njima jer su bili u Solama, u istih onih s nama tu, pa smo se družili s njima. Drugar iz Real Niša. A, dobro, tu su naši, dobro. Jezik je, ja mislim, možda... Pa dobro, jeste barijera, ali slični su jezici, tako da ako hoće neko da ga ukopča, on može. Može se sporazumeti. Pa dobro, možda je vama lakše starima. Da. Da čujem njih, kako su se oni sporazumeli, rukama, nogama, jeste vektali ili nešto. Pa, ja imam tetu u Bugarsku, pa mamu znam. Uški! Ja, zato si ti s konobaricom pričala na Bugarskom. Nisam ja. A nećeš da odeš? Ne, nisam ja. Nisi. Nećeš da odeš druga, jel? Ne, dobro, onda si ti stvarno dobro druga. Dakle, iz Niškog kluba. Sam. Dobro, imamo što da si viđa. Još neko i neko klubu, ono, niste na to. Pa, Vardar Skop je bio tu. Čak što još i ja sam i ostvario neki kontakt sa ljudima, tako da je velika vjerojatnoća da u nekom daljem periodu igramo neke prijateljske utakmice. Znači, sve u svemu jedno lepo druženje, dobro, lepa saznanja sa kolegom iz Ukrajine sam pričao, sa ljudima iz Bugarske isto, koje su dešavanja kod njih, šta se radi kod nas, tako dalje i tako dalje. Dobro, mene interesuje, sve se svodi na smeštaj hotel i šta je znam. Niste možda razmišljali o nekada što je bila ona razmjena džaka, prosto da bude razmjena i tih sportista, futbalera, da se dogovore vaša ekipa sa decom, ne znam, godište, slično ili isto, pa prosto da budu jedni kod drugih, malo oni kod njih, opet se organizuje neki turizam. Nije to dobra ideja da se to malo vrati na staro? To je sasvim projektna ideja, mislim, da to uopšte nije loše sad. Idemo na varijantu potrošača samih roditelja. Pitanje je koji roditelj može sve to... A zato kaže? Da izdrži, mislim, generalno možda tih 7 dana i nije puno, ali sa
sa druge strane, možda je nekom i finanski onako baš... Dobro, jeste imali vremena da obiđete možda malo grada? Vidimo ste dobro nivoju, da ste uspjeli malo da se osunčate, što je dobro. Eto, imali ste napornu nedelju, ali ste prosto dali sebi, ste imali vremena da dali sebi odluška voce? Ovako, znači, prvo smo otišli tamo da je bili takmičar. Slažem se. Znači, nakon toga ja sam hteo da, eto, ispoštujem roditelji koji su ipak dali taj neki dinar, pa da ih eto malo i, ajde kažemo, turistički odvedemo tamo. Znači, hteo sam da svaki trenutak koji je mogao da bude, da ih pustim na bazen, jedno su bili na more zajedno, tako da, eto, možda je moglo malo više, ali mislim da je ovo bilo sasvim lepo. Dobro, sad moram da vas pitam, kakvi su vam trenizi, su napori, ipak radite ono što volite, ali mora da ima nekada nešto više prija na nešto manje. Šta je ono što najviše više trenizi, a šta je ono što nikad ne bi mogli da postoji uopšte u okviru? Sve je slobodno da kaže svako ima. Hvala. Vidite li sad ti? Pa, koordinacija možda i malo manje volimo, ali to je sasvim trebalo da radimo za nas da bi mogli da kroz vremena da nastavimo da igramo futbol i da... Budete zvezda? Da. Za tebi to isto smeta? Pa, jeste, smeta malo, ali to nam treba da bi, ako hoćemo da uspimo u futbolu, sve moramo da radimo. Dobro, nisam vas dvojicu pitala na koje bolnice igrate, mada što si ti? Onadim ko može se te postaviti. Ne. A vi ste? Ja igram zadnju prestupu. A, dobro, a ti? Centralni prestup. Dobro. A, kaži mi, kako izgleda jedan vaš trening? Od kad dođe? Pa, u slučionici, malo u priču. Uspijemo se i onda mi zadnju prestupu. Uvijek traji, krenu ozbiljno zadnju. Prvo vežbice, ja? Prvo se dreve djela nama, pa onda malo žumbiramo, radimo neke skipove, neke šprinteve, koordinaciju, sve. Dobro, najljepši deo kad vam trener da loptu i kad kaže podelite se u... Jel ima toga? Dobro, ima previše. A to je ono što je najmanje dobro za zemlju? Ma nije, daleko od toga, samo što oni su početnici, oni treba da rade neke najosnovnije stvari. Da dođemo do same igre, to je nešto što sledi. Nije uopšte na odmetu da se zadnjih 20 minuta treninga daje na dva gola, da se igra futbol, ali te osnovne stvari mora da se rade. Znači, u zavisnosti od perioda, kad se radi, da li pripremni period, da li takmičarski period, da li mikrociklus, da li makrociklus, da li sad da ne idemo detalje, naše trenerske detalje koji su, ali zna se šta se radi u pripremnom periodu, zna se šta se radi u takmičarskom delu. Kad su već malo odrasli osobe, kad ide taktička priprema, analiza protivnika i tako dalje i tako dalje. Znači oni su još uvijek početnici, oni još uvijek savladavaju abecedu od samog trčanja, hodanja i tako dalje i tako dalje, prijema lopte. A učestvuju i ovim turnirima običnim za njihovu generaciju? Naravno, definitivno oni treba da igraju fudbal, treba da vole to. Džaba sve ako neko u tom uzrastu ide na silu. Pa ili ima takvi da roditelji za sirene? Pa ima, kako ne, ima ova posla, ali meni je drago da polako roditelji shvataju. Ja sam isto, evo, nakon ovog turnira dao neku malu priliku i sugestiju roditeljima da što više puštaju decu da sami ustaju rano ujutru i da sami dođu na trening, bez da ih voze na trening i da ih čekaju da ih odvezu kući. Znači, na taj način čeliče i decu i u stvari vide da li deca žele se baviti. Sad nećemo s onom starom pričom kako smo mi nekad ili tako dalje i tako dalje. Nema potrebe da niko nikoga tera za nešto ako neko neće da radi to. I na kraju krajeva ne voli uopšte to da radi. Znači, treba čovjek da voli nešto da radi da bi se eventualno bavio time. Na kraju krajeva
biti ozbiljan čovjek kasnije u životu i raditi neki sasvim deseti posao u odnosu na fudbal i bilo šta i biti redovan u svom poslu. Ne kasniti na posao ako neko traži da bude neko obrijan bilo šta već. Pa dobro, to u stvari životna odluka, ako se ako reši da se bali time profesionalno, to je to. Bitno je da oni sad savladavaju ono najosnovnije da pola sata pre treninga mora budu u stočionici, znači ne sme da kasne. Da, jasno. Znači, te ne od nulte tačke krećemo, pa vidjet ćemo dok ćemo da stignemo. Ja sam to rekao, znači od njih eventualno očekujem u nekoj kadetskoj selekciji da vidimo i kao ekipa da mogu ili ne. Za sada su još uvek početnici takmičari koji, eto, igraju fudbal, raduju se fudbalu, samo to. Ne poštuje to što trener kaže, mada neki idu specijalno da trče, da šetaju u određenom delu dana, što bolje ne vidite šakar, mesto gde se održava trener. Naravno, da je što je. Tebe nisam pitala, zašto su? Pa zato što prvo je deka bio golman, onda je tata počeo Geni i onda je tata bio igrao isto u Dinamo i onda i ja. To je tako, generacijski je dobro, to je lepo. A nisu iste pozicije? Ne. Ti, znači, samo fudbal, ništa pored fudbala. Nisi razmišljao možda da ti nekad ne preteš popova, a ne možda postigneš. Tebe se pitam. Možda da mi kažeš, ali se malo što si preozbiljao. Počeo sam trenirao futbol od svoje pete godine. Moj tata isto trenirao futbol u Dinamo, ali nije bio profesionalni futbaler. A i futbol voli. Obožavam. I treninzi, da poštiš ovo što kažem, ili dolaziš školima? Ne, uvek u pešaka dolazim, kad to pratimo, kad dolazim sam, onda dolazim u ciklu. O, dobro, to je odlična stvar. Dobro, recite mi još jednu stvar. Niste li ubeđivali roditelje za ovaj turnir ili... Ti imali roditeljski sastanak koji... Jesmo, par navrata smo držali roditeljski sastanak. I sad, nakon povratka, i sad ćemo za 10 dana ponovno držimo sastanak za ono što sledi. Mislim da je grupa ljudi koji trenutno su njihovi roditelji prisedna i oni žele da ulažu u svoju decu. I to je jedan veliki plus. Sad ima i ona druga grupa roditelja koji, ja ne znam iz kog razloga, ne želi, a recimo jedan od njih svih je možda i najbolji od svoju decu koji su trenutno tu, ali eto, ne znam iz kog razloga, roditelj ima neku blokadu i to je to. Mi definitivno ne možemo da utičemo na sve i svašta. Mi smo svoje rekli, procenili da dete ima nekog kvaliteta i možda bude nešto. Je sad na roditelju da vidi, hoće ili neće. Sve zavisi od njih. Slažem se. Spomenuli ste na početku razgovora ono što sledi. Da, koji je to turnir koji... Pa eto, da li smo se pokazali kao dobri ljudi ili kao ekipa ili ne znam šta već, dobri gosti. Mi smo dobili poziv za učešće na turniru u Pacu. Znači, to je od 1. do 5. septembra. Rečeno je da je to dosta jači turnir u odnosu na Neselar. I da je sama lokacija i mesto atraktivno za sve i da su dobri tereni i da isto otvore poziv za sve selekcije od 2005. godišta do 2011. Tako da imamo i tu priliku da ponovo vidimo taj Real iz Niša je došao sa 3 selekcije. Znači, niko definitivno ne brani da pođemo i sa 3-4 selekcije, bez problema. Ali vidjet ćemo kako će to roditelji da shvate, na koji način. Mi smo igrali veliki futbol 11, ima futbol 7 itd. Mislim da je to samo plus i hvala još jednom Stefanu Dumjanovu koji je to video u nama nešto i dao nam tu pozivnicu za taj drugi turnir. Odlično. E sad, još nešto da pitam.
tereni kakvi su gore u odnosu. Jel možete da napravite poređenje sa terenom gde su naša deca i gde ne zaostaje? Ovaj gde smo igrali na veštačkoj travi je izuzetno dobar i lep i kao objekat. Iza njega je velepa hotel sa reflektorima, znači stvarno lepo lep teren. Ovo gde smo igrali ove utakmice na travnatoj podlozi prirodnoj, on je poslednji kvalitetni, ništa naročito, nešto da sad kažemo wow. Znači, nešto sasvim normalno i imaju taj gradski stadion FK Nesemar, gde imaju, pored glavnog terena, imaju dva ili tri pomoćna terena. Jedan je ogroman sa veštačkom travom, tako da ceo kompleks je izuzetno dobar. Vidi se da su oni već davno sa ulaganjem ispred nas, ali se nadam eto da ćemo mi da dobijemo taj novi stadion kod sportske hale, pa ćemo sa gradskim terenom i sa Jurkovim stadionom da budemo konkurenti za nešto dalje. Imamo na dobrom smo mestu, znači imamo ekipe iz Makedonije koje mogu da dođu za sat i pol ovde kod nas. I Niša su nam. Imamo iz Niša, iz Leskovca, znači mi možemo ovde da organizujemo turnire na svakih mesec dana ovde. Od nas zavisi i naravno od smeštenog kapaciteta, koliko ćemo hotela da imamo, od tih sobi i tako dalje. Polako, ja mislim da će sve da dođe da se hvala. Da, hvala se. I ja moram još nešto da vas pitam, to pitam svaki u sportu. Za koga navijaš? Pre svega za Dinamo, pa onda kasnije za Crvenu. Crvenu zvezdu, dobro. Pa takođe isto za Dinamo i za Crvenu zvezdu. Dobro. Dinamo i Partizan. Dobro. Mislim, ja vam setim davno za koga navijaš. Partizan. Partizan. Ovo smo već imali. Dobro. Jel želite nešto da poručite svojim drugarima i se možda ne bave sportom? Čisto za kraj. A, da vide kojim se sport sviđa i da ako hoće da krenu da uspiju taj sport, da počne da trenira jer je pravo vreme za to. Dobro, zbog čega je sport bitan za jedno dete? Zdravo, posledno. Zanimacije. Da. Pre svega, u sportima pre svega se stiču novi drugari. Tako. Imaš i neku poruku? Pa, to se. Slažu se. Ja se nadam da smo sretni. Jedino što mogu da kažem, to je stvarno da se zahvalim Marku Antiću i predsjedniku Draganu Antiću, koji su iz sopstvenog budžeta dali određeni deo novca, pomogli nas i sa prevozom za Bugarsku. Eto, možda je to skromno, ali opet za nas bitno da smo i na taj način dobili eto neku malu podršku i nadam se i da ću u buduće podržavati ovo sve što radimo. Naravno, da eto, svaka pomoć je dobro značajna, da ste mogli da se snalazite možda na neki drugi način. Tako. Hvala vam na gostovanju. Ja se nadam da ćemo se opet vidjeti septembra, naravno, mada sad ide pauzica mala letnja, kad budete se vratili, možemo i pre Banskog, ali i posle Banskog, da se opet mogu da vam kažete kako ste prošli vaši. Hvala još jednom na vašem gostovanju.